U 1131. emisiji Jel rodilo saznaćete. Kako su se glogonjci spremili za kupusijadu? Imali šansi za bolje sutra u poljoprivredi? Kojoj voćnoj vrsti se treba posvetiti? Zašto nema protivgradne zaštite u atarima oko Pančeva? Kako su Dunje očarale žene u Vladimirovcu? I kako je seljaku danas? Kakva će cena kupusa biti na kupusijadi u Glogonju? Na kupusijadi će cena biti za 5 do 10 dinara niža u odnosu na one cene za koje će kupci morati da plate na zelenim pijacama. Kako može biti bolje u poljoprivredi? Iako smo rekli da se priča kako je sve bolje, poljoprivredniku bolje, vidim da ni jedan ne peva. Šta valja saditi od voća? Jabuka svakako se dobro pokazala, novi zasade trešnje izgledaju jako dobro. Deluje li protivgradna zaštita u Banatskom Brestovcu? Nikako, nula. Kada se održava manifestacija Dunja i jesenji plodovi? Mi imamo 26. oktobra našu manifestaciju Dunja i jesenji plodovi koji se održava svake godine u Vladimirovcu. Kako je seljaku danas? Vrlo komplikovano i vrlo teško. U Glogonju je sve spremno za smotru kupusa. Kupusijada samo što nije počela. U Glogonju ima kupusa, ne samo za glogonjce, već i za sve ostale kojima je kupus potreban. Ovo selo povrtara poznato je po krompiru i kupusu. Brojne bašte u Glogonju su pod kupusom. Naredni dani povrtara ili prostije rečeno kupusijada samo što nije počela. Ove godine manifestacija koja nosi naziv Dani povrtara Glogonjska jesen, odnosno popularna kupusijada, održat će se 27. oktobra sa početkom u 8 časova, po 14. put za redom. Program počinje u 10 časova, predviđeno je prvo svečano otvaranje, nakon čega sledi kulturno-umetnički program, nastupit će folklorna sekcija Doma kulture i kud veselija i gosti koji će biti određeni naknadno. Kao i svaki godin do sada, održi se takmičenje u izboru za najbolji kupus. Tu se prvo meri težina, a kao drugi kriterijum meri se obim glavice u slučaju da dve glavice imaju istu težinu. Takođe, bit će takmičenje u pripremanju jela od kupusa. Biće prisutno više udruženja žena koja će spremati tradicionalne specijalitete, tako da oni koji dođu moći će da probaju raznorazne specijalitete, kako tradicionalne, ali dominiraće proizvodi od slatkog i kiselog kupusa. Kupus je ove godine dobro rodio, a povrtari su zadovoljni cenom. U Glogonju povrtari imaju od nekoliko ari do nekoliko lanaca pod kupusom i kupusnjačama. Ove godine je kupus rodio nešto slabije nego prethodnih godina. Bio je dug period, sušni period sa visokim temperaturama, a na ruku nam ne ide ni to što ovde stalno duva vetar, tako da brzo isuše i ono što zalivamo. Uz veliki napor, ipak mislim da će biti dovoljno količina za lokalno tržište. Dosta je dobro, s obzirom kakva je godina bila sušna, mnogo zalivanja, znači bilo mnogo sredstava uloženo za zalivanje. Prilično sam zadovoljan. Ne stiže nam baš jednako, u isto vreme mora malo da se biraju glavice, ali u principu dosta je dobro rodio. Kupus rodio tu i tamo, znači više zalivanja, ali rodio. Evo, juče Mića tu ima. Mića i on kaže nikad bolje kupusa. A ja recimo, ja i moja gospođa sadimo samo futoški i ovaj mekani kupus. Eto, imamo za nas, za familiju, za rođaci, tako da sve o svemu, ja sam zadovoljan. Evo, možda sami da pogledate, to je dobro. Obično čovek treba da bude zadovoljan sa svemu i u svemu. Ali sad, pazi, ljudi traže malo više. A za to više treba više površina, više ulaganja i strpljenja naš. Tako da neću da biću skroman, neću da budem mnogo zahtevan. U tom slučaju ja sam zadovoljan. Po meni ovo jeste bila ekstremna sušna godina. Međutim, svaki treći dan ja sam zalivo. Ako mi verujete. Tu je bila boranija, šarena, pre toga krompir, pa došao je kupus, paprika, kupus i tako to. Tako da u svemu čovjek da bude skroman i realan. Po meni, solidna godina. Cena kupusa je dobra, obzirom da je ponuda nešto manja. Kreće se oko 30 dinara trenutno. Solidna je cena, zadovoljni smo sa cenom, nije loša cena. Cena je isto, čujem, 20 dinara kupus.
paprika 30 dinara, tako da to je neka realna cena. Godinama se nije to menjalo. Tako. Sve o svemu, možda zaključimo da je ovo neka srednja godina. Jezda je bila sušna, ali u svakom slučaju, dobro, za nas i ostali potrošači koji kupuju našu robu. Ne prskamo, ne tretiramo mnogo, 2-3 puta u vrh glave i to je to. Pod kupusom imam lanac, jedan lanac pod kupusom imam. Parcele, imam 2-3 parcele pod kupusom i to je to. Posao je, znate šta, pogotovo ovaj futoški, on mnogo traži ovaj, on je mekan i podložan tim bolestima. A ja izbjegavam to prskanje i to sve, međutim, na kraju krajeva u dozi normalnog moraš ti da oprskaš, dok je u manjoj fazi. Kasnije on nekako se dobije snagu i on se brani koliko može, međutim, mora da se on tretira, ali na vreme. To mora sa stručnicima da vidiš, da se naučiš. Ja sam ranije imao recimo po pola lanca kupusa. To je opet bilo nešto. Pa recimo borča, greda, mi smo tamo nosili kupus stalno, glogonjci su poznati po krompirićima i po kupusu. Međutim, ja sam penzioner već 11-12 godina, meni to i ne treba, a i godine su tu. Tako da radimo toliko koliko nam eto treba da ne budemo da nam ne bude dosadno. Glogonjski kupus je na ceni. Interesovanje za futoškim kupusom, potomkom, srpskim melezom, bravom i ostalim sortama tek počinje. Još uvijek nije neko veliko interesovanje, još uvijek to nije krenulo, još uvijek je toplo, ali nadamo se u narednim danima da će to biti još bolje. Isplati li se? Pa, i jeste i nije, zavisi kako ko gleda. Ako se računa neki naš rad koji je jako veliki, onako, bude, ne mogu da kažem bude i zarade, ali mnogo rada. Za posetioci Kupusijade, Danajlo Vučkovski, predsjednik Glogonjskih povrtara, ima jednu radosnu vest. Na Kupusijadi će cena biti za 5 do 10 dinara niža u odnosu na one cene za koje će kupci morati da plate na zelenim pijacama. Ukoliko vam treba kupus, dođite. Ukoliko želite da prisustvujete povrtarskoj fešti, dođite. Ukoliko volite svadbarski i drugi kupus, dođite. Glogonj ima kupusa. Priča se o boljitku u agraru. Boljitka međutim nema. Kako do njega doći? Malo pa slušamo kako se pomaže poljoprivrednicima, kako Ministarstvo poljoprivrede čini korake da im pomogne. Slušamo to i sekretarijata za poljoprivredu grada Pančeva, ali slušamo i reč Paora koji su nezadovoljni obrazloženjima iz grada da oni nemaju ingerencije. Kada se zna da gradu ostaju 100 miliona dinara od zakupa državne poljoprivredne zemlje, onda nema opravdanja da su izdvajanja iz gradske kase za agrar značajno manja. To što se napravi jedan atarski put godišnji, a potom se ne održava, ni on, ni ranije napravljeni atarski putevi, što se za popunu vetrozaštitnih pojasova izdvaja 20 miliona dinara godišnje, a ti pojasevi se ne popunjavaju novim sadnicama, to što se kupi 100 protivgradnih raketa, a ne postoje u 2/3 nekadašnjih protivgradnih stanica lansirne rampe, to što nema protivgradnih strelaca, to što se za sve manifestacije u selima izdvoji nekoliko miliona dinara, pa su organizatori presrećni kad im se udeli 100.000 dinara, to nije pomoć, a mogli bi nabrajati satima. Krucijalnih rešenja nema. Kada grad udari ili suša odnese pola roda, merodavni ukazuju osigurajte. A osiguravajuće kuće ne osiguravaju mnogo toga. Priča je dugačka. Iako smo rekli da se priča kako je sve bolje, poljoprivredniku bolje, vidim da ni jedan ne peva. Ne nosi onog na kriviću kapu, rodila me i njiva. Nije to još uvijek. Sve dok zaposleni u Sekretarijatu za poljoprivredu grada Pančeva i Ministarstva poljoprivrede ne budu živjeli sa paorima, dotle neće biti boljitka. Pokrajinski sekretarijat se približio poljoprivrednicima i to daje rezultate. Ne može se na paore gledati s visine, što je sada slučaj, i čitati im se lekcije. Sa njima treba živjeti, jer administrativci dolaze i prolaze, paori ostaju. Stare voćnjake treba krčiti, ali pitanje je šta saditi. Voćarska godina je na izmaku. Već nekoliko godina voćari su na mukama. Proizvodnja jabuke i šljive se ne isplati. Kajsijama svakog proleća preti mraz. Grožđe se muči. U Živanackom ataru se razvija voćarska proizvodnja, pa se mnogi pitaju šta saditi od voćnih kultura. Ipak treba malo gledati što kažu ljudi i tradiciju. Znači,
na šta mislim, prosto da se vidi šta u tom kraju, u tom lokalitetu dobro uspeva od vrsta, govorim o matarskim zasadima, odnosno možda matarskim proizvođačima, da se sad ne hvati neki novi trendova koji jednostavno nisu adekvatni za naše područje, odnosno područje Južnog Banata, što ne znači da recimo neće uspevati, ali jagodičasto voće u svakom slučaju maline nije baš poželjno da se za to pre nekih drugih voćnih vrsta odluče. Svakako većina zasada raznih voćnih vrsta koje ja imam priliku da vidim se vrlo dobro ponašaju u našim agroekološkim uslovima. Naravno, treba pre nekog zasnivanja zasada ipak uraditi neku procenu i parcele i lokacije, naravno analize zemljišta da se izvedu, da bismo znali te, kako bih rekao, u startu koji uslovi prosto vladaju na tom lokalitetu, da bismo znali za koju voćnu vrstu da se i opredelimo. Ono što iz iskustva bih mogao primetiti da često na našem terenu, da kažem, zasadi kruške, kalamnjena dunji, često imaju problema sa hlorozom. Ono što je poznato za naše zemljište je da je pH nešto viši od onog neutralnog, znači tu je oko 7,3-7,4, što u nekim slučajima, zavisno od vrste i podloge na koje je ta vrsta kalemljena, može da uslovi sa žutilom listom, odnosno hlorozom, što naravno nije dobro, biljka pokazuje nedostatke. Tako da, eto, od stablašica, recimo, česti su problemi s kruškom. Naravno, pored tih problema, kruška je dosta ovako specifična voćna vrsta sa drugim nekim problemima, po pitanju, recimo, i zaštite. Kruške nabuvaju štetočina s kojom se jako teško izboriti, i ono što je isto opasno, a to derivira i od izbora sadnog materijala, odnosno kvaliteta sadnog materijala, jeste pojava i bakterijozne plemenjače, odnosno ervinije. Tako da, eto, to je par stvari recimo za krušku, zašto ne bi baš možda bilo idealno izabrati je. Kao što rekao, jagodičasto voće nije tako dobar izbor, svakako će uspevati, ali rezultati neće biti onakvi kakvih recimo ljudi očekuju. Jabuka svakako se dobro pokazala, novi zasade trešnje izgledaju jako dobro. Nažalost, u posljednje par godina nismo mogli da vidimo baš kakav je kvalitet i visina roda, s obzirom da su često pratili i mrazevi, tako da sigurno jedan deo roda je ispao zbog toga, čak i kvalitet plodova je bio lošiji. I ono što vidimo dosta sad nekih malo i većih i manjih zasada borovnice, borovnica svakako verovatno će pokazati dobre rezultate, s obzirom da je ona se gotovo gaji, možemo reći, skoro veštačkim uslovima. Gaji se na substratu, u saksijama, odnosno vrećama, znači to je potpuno kontrolisan i pH vrednost substrata i količina hrane koja dolazi, pH vrednost, EC potencijal vode, zaštićena je mrežom, tako da su uslovi gotovo kompletno dirigovani. U svakom slučaju, kogod se opredeljuje za voćarsku proizvodnju, treba da se obrati ili našoj službi ili nekom drugom stručnom licu, zato što je to u izuzev jagode sve sto zasadi koji traju 10, 15, 20 godina, i onda te greške koje bi nastale u tom periodu gotovo je nemoguće promeniti kasnije. Znači, izbor sorte podrazumeva prekalamljivanje, to onda naravno sve vraća unazad, jako usporava i dolazak u rodnost, ili ako smo već bili u periodu rodnosti, opet moramo čekati taj period. Znači, tu je recimo jedno od problema. Zatim, ukoliko parcela nije bila odgovarajuća, opet nema mogućnost da nakon godinu dana, kao recimo možda kod nekih ratarskih useva, ukoliko dođe do greške, nije dobar hibrid ili sorta, mi ne možemo to tako lako da izmenimo. Praktično, sve greške se baš skupo plaćaju u voćarstvu, i zato treba ipak odabrati najbolju lokaciju, pripremiti zemljište za sadnju na najbolji način, ono što, kako struka nalaže, i opredeli se naravno najbolju vrstu, odnosno sortu, koja će kasnije tu moći da one rezultate koji se očekuju od nje. Voćarska proizvodnja obećava. Često su obećanja ispunjena. Za svaku voćnu vrstu ima mesta. Jabuka je nekako najprivlačnija, ali stručnjaci znaju i šta je od voća najbolje gajiti. Za razliku od opština Kovačica i Kovin, u Pančevu nema protivgradne zaštite. Do proleća ima vremena da se propušteno popravi. Tema ovog priloga je prolećna, ali potrebno je posvetiti pažnje i u jesen. Protivgradna zaštita useva, protivgradne rakete i protivgradne stanice česta su tema među poljoprivrednicima. U pančevačkom ataru nemanje protivgradne zaštite je veliki problem. Skoro svakog proleća grad se sruči na atare Banskog Brestovca, Omoljice, Starčeva, Dolova, a ne zaobiđeni jabuku i glogonj.
problem koji bi trebalo posvetiti pažnju, ali to izgleda nema ko da čini. Znamo da od tri protivgradne stanice u ataru Pančeva i okolnih sela dve ne rade, a ima ih 15. Zarasle u šiblje, bez vrata, bez lansirnih rampi, više liče na atarske toalete nego na protivgradne stanice. Džabe se u gradu hvale kupovinom protivgradnih raketa, kad nema ko i odakle da ih ispali. Zemljoradnici, voćari i povrtari ne znaju kome da se obrate. Polja su nezaštićena, a odgovorni su neodgovorni i to traje. Pa ove godine nije delovala. A zašto ne znam? Protivgradna zaštita u opštini Pančevo je dobro zamišljena i ona je dobro funkcionisala. Zadnji put je zakazalo za sitnicu. Znači, bile su rakete, imamo okvalifikovane strelce, međutim, razliku od 6.000 dinara po čoveku, dvoje u dolu, to je 12.000. Protivgradna traje 6 meseci, to je 72.000. Nisu hteli da se nadomesti tim ljudima. Za to koliko daje Republički hidrometeorološki zavod, 4.000, čovjek treba da bude mobilan, non stop, sa motorolom, da izađe na teren, da ako treba dejstvuje u svoj auto, od te 4.000 da sipa gorivo. A mislim, šta više u prilog tome, kakva je situacija danas? Protivgradna zaštita nekad je delovala, sada ne znam kako radi. To je kod, mislim, mosta je tu, stanica, i to je ranije sam baš, mislim, prolazio, video sam kada gađaju, ali sad, ne znam, ne idem više tim putem i srećom nije bilo grada ovih zadnjih godina, ili je malo samo prsnuo, onaj sitan grad kao Lešnik i to je to. Nisam imao ove godine problema, ne bih ni znao da vam odgovorim na to pitanje, zato što nismo ni imali grade ove godine, koliko ja znam, ili nije bilo na teritoriji gde su moji zasadi, ali ja svakako imam protivgradnu zaštitu i zasenu, tako da ja sam obezbeđen i sa te strane što se tiče toga. Pa značilo bi svakako, naravno da bi značilo za nas i za okolna sela i za sve ljude bi to značilo, naravno. Pa pravo da vam kažem, nisam informisan, znači uopšte nismo imali neke prevelike štete, hvala Bogu, da kažemo što se tiče, samo možemo tako deluje protivgradna, da kažemo hvala Bogu i onda je rešena stvar. Ali nismo imali neke prevelike štete što se tiče grada u samom Pančevu, znači okolina je imala, okolna mesta, to smo čuli po informacijama. Nikako, nula. Eno, možda idemo da vidimo kamo one kućice otvoreno, nema vrata, nema ništa, prazno. Nije delovao ni protivgradna služba, zato i nastradao jedan veliki deo atara, koliko, oko 4.000 hektara zahvatilo i pšenice i suncokret otišli skroz. Nikako, ovo je katastrofa, bili smo u Južnom Banatu, ja mislim najjači što se tiče toga, sad nemao ništa, proći ćete, vidjet ćete, znači ono je ruglo. Na jedno mesto je javni WC, na drugi kraj nema, ne postoje, ugasile se. Zbog nečijih interesa, privatnih interesa je ugašen. Ne deluje nikako, znači mi nemamo protivgradnu, imamo protivgradnu stanicu koja je demolirana, znači ljudi su demolirali, neke osobe su demolirali, znači ne postoji više ni rampa za rakete, ne postoji ništa, znači vrata su pokidana, ljudi neće da idu, da budu, da dežuraju za 4.000 dinara mesečno. Mi smo dobili neki apel iz opštine Pančevo da probamo da nađemo neke ljude koji će biti zaduženi od, ajde da kažemo, od polovine aprila, od kad se najavljuju te nepogode, pa da budu tu do septembra, ali neće niko da ide da bude zadužen 24 sata za 4.000 dinara. Vrlo je teško naći ljude za to. Znači mora prvo da se podigne, ajde da kažemo, neke plate, da se idu ljudi na obuku, pa tek onda da vidimo i da se ima rakete na stanju. Jer, evo, ove godine što je bilo u Dolovu, ne bi poželeo ni jednom poljoprivredniku da takav jedan vid grada pogodi bilo kakvog poljoprivrednika. Jer to, znači, kad pogodiš grad, kad pogodi jedan jutar, to je velika šteta za poljoprivrednike. Ne znamo kako da nadoknadimo tu štetu, drugo nemamo nikakvu pomoć, ajde da kažemo, države na tu temu,
non stop svake godine nam se gura ta zaštita ili je to osiguranje koje banke urade ili ti neke kuće, i onda kad dođe do tog grada, znači oni daju samo seme ili ti nadoknade 40% šteta, a šteta je 100%, i onda ljudi i odustaju i od tog vida osiguranja. Treba i ko to da organizuje. Pa da vam kažem, ove godine u Banovištu nije trebala protivgradna služba i hvala Bogu sačuvali. Iako smo mi se osigurali, ali dobro je, dobro smo prošli. A kako je protivgradna zaštita u selima? Pa ne mogu sad da vam kažem, rekao bih da možda funkcionišu, a možda i ne funkcionišu. Ne bih da ulazim u tu tematiku zato što jednostavno ne poznajem, nisam upoznat sa tim. Ne deluje nikako. Protivgradna zaštita nam ne radi. Koliko sam čuo, od skora su kao potpisali ugovor. Vidim da su do pre neki dan stanice bile zarasle u korov, sad je to pokošeno, ali nemam za ovu godinu nemam nikakvu informaciju da su išta radili, da su pucali, da su prethodnih godina su radili, ali ove godine je bilo nekog spora sa njima i ništa to ne radi. Šta se desilo u junu mesecu? Nemarom institucija, da ih ne navedem ponovo, vrlo dobro znamo da se plate još dva protivgradna strelca koja bi koštala negde 72.000. U Dolovu je napravljena šteta od 8 miliona evra. 6.000 hektara u KO Dolovo i 2.000 hektara u KO Mramorak, koje isto rade naši Dolovci, je tuko grad. Niko nije dinar jedan dao pomoći, niko nije odgovarao za to, nikom ništa. Kakva da bude situacija danas? U Kovačičkoj i Kovinskoj opštini protivgradna zaštita deluje. Kada se nekom problemu posveti dužna pažnja, on se i reši. To pokazuju primjeri iz ovih opština, za razliku od Pančeva. Kod nas, hvala Bogu, bilo je u tri navrata bilo gradonosnih oblaka. Međutim, opština je reagovala, kupila je dovoljan broj raketa za celu teritoriju naše opštine, tako da smo uvijek imali dovoljno raketa. Poboljšali smo plaćanje strelcima, znači na ono što država daje mi smo dali još dva puta toliko, tako da smo uspeli da ih animiramo, da oni izađu na vreme. Imali smo obaveštenja iz Samoša, iz ove centra, tako da smo uvek na vreme reagovali. Hvala Bogu, kod nas nije bilo ovom potezu, ja mislim da nije bilo nigde grada, niti neke štete, nikakve štete nismo imali. Rade srećom ove godine, nisu imale potrebe nikakve za delovanjem. Videli smo po Srbiji da je bilo jako loših situacija i žale se ljudi na te stanice. Imali smo proletos, imali smo problema na par mesta gde imali smo primjer od izlaza iz sela gde nam ovaj jedan privatnik koji je ogradio to nije dozvolio da dođe ekipa da sanira, da remontuje tu stanicu. Odmah smo reagovali, znači to smo uradili. Sve stanice su naše u funkciji, svi strelci su u funkciji, svi strelci su plaćeni da to rade. I imamo dobru ekipu, dobre ljude, tako da nismo imali problema. Kako u Pančevu gledaju na ovaj problem? U Sekretarijatu za poljoprivredu oni ga ne vide. Ja volim da budem precizan i ne da volim, nego moram da sprovodim zakon. Zna se ko je odgovoran za te stvari, pre svega Republički hidrometeorološki zavod. Mi smo tu da pomognemo i mi smo tu da izađemo u susret sve ono što je u skladu sa zakonom. Znači, dugo se raspravlja o toga da li lokalna samouprava uopšte može da izvoji finansijska sredstva za nabavku protivgradnih raketa, da krenemo od toga, ili za plaćanje, protivgradnih lovaca, ali tako. Našli smo način, odnosno prezentovan nam je zakonski okvir da to možemo i mi to radimo. Znači, izdvajamo svake godine sredstva i za rakete i, ajde da kažem, sufinansiramo ili bi trebali da zakonski sufinansiramo protivgradne strelce, gde se ove godine svelo na to da mi u stvari njih moramo da finansiramo. Tako, mi smo izdvojili sredstva dodatna i za te aktivnosti da bi ih pripremili, a sad opremanje protivgradnih stanica i ostalo, ako nam naloži neko ko je za ovo odgovoran, a to je Republički hidrometeorološki zavod, mi ćemo vrlo rado da izađemo u susret kako je u skladu sa zakonom. U pokrajinskom sekretarijatu ovo je jedan od velikih problema koji valja što pre rešiti. Pre 4 godine smo pokušali sa većnicima i tada kad smo došli nešto da napravimo, nažalost, dosta toga je propalo što se tiče tih protivgradnih kućica, rakete. Mi smo pokušavali, međutim to ide na
na drugi sekretarijat, nije nadležnost naše sekretarijate. Kada bismo čak i nabavili rakete kao grad, pitanje gde bi te rakete otišle, u koje mesto. Ali ipak trebalo bi malo više poraditi na tome i da se opštine susedne udruže i da se te kućice nekako osposobe. Nažalost, znate da je problem sa strelcima protivgradnim i mala primanja koji su oni imali, ali svaka opština treba da poradi na tome da nekako na određeni način nagradi te strelce za taj zaista mukotrpan rad koji oni rade, jer zaista je malo 4, 6 ili 8 hiljada što su predviđene za taj njihov rad. Problem strelaca u Pančevu se ne rešava. Ukazujemo na problem koji će nas već na proleće udariti. Vremena ima, a hoće li ga rešiti oni koji mogu, na njima je. U Vladimirovcu se posebno vole dunje. Svako selo ima neki svoj vašar, neku jadu, koju razvija i ponosi se njome. U selu Vladimirovcu žene su s razlogom pažnju posvetile dunji, jednoj od voćnih kraljica. Naredne subote, 26. oktobra, u Vladimirovcu se održava manifestacija Dunja i jesenji plodovi. Mi imamo 26. oktobra našu manifestaciju Dunja i jesenji plodovi, koji se održava svake godine u Vladimirovcu. Ova će biti osmi put po redu. To je tematski sve od jesenjih plodova, ali glavna tema nam je Dunja. Znači sve od Dunje, slatko, džem, pite i svakakvih džakonija. Kad smo krenuli sa našem udruženjem, onda smo mislili šta ćemo da napravi nešto novo što nema u ovo naše okruženje, pa smo mislili da Dunja, pošto dolazi zlatna jesen, a kažu da Dunjana je nešto lepotica zlatnog jesenja, mi smo hteli to da se nazove Dunja i jesenji plodovi. U Vladimirovcu ima dunja, pa se u svakom domaćinstvu prave razne džakonije od ovog voća. Slatko prevashodno. U Vladimirovcu ima dunja i mi, žene iz udruženja, imamo i pravimo svašta nešto od tih dunja. Vladimirovac iduće subote zove. Dunje još više. Kako je seljaku danas? Nije lako, situacija je teška. Mi se borimo, malo nešto što imamo. Mi mali koji smo, treba da obrate pažnju za nas, koji smo u sredini ili malo tu ne. Malo više nego na ove velike, da bi to bilo dobro. Nismo mi ni žedni ni gladni, nećemo nikad ni biti sa radom, ne može biti žedan ni gladan. Ali trebalo bi malo, ako ja imam 50 komada ovaca kvalitetni, a moj saradnik ili neki moj prijatelj ima 1000 komada i on prima premiju, a ja imam iste ovce, a ja ne primam premiju. Zašto ne primam premiju? Zašto sam mali? Ne znam zašto. Ta država treba da razmišlja o tome. Znači, eto, tu se žalimo. Jer ja imam 50, moji 50 su kao njegovi 500. Ja apelujem da izađu u susret malim ljudima koji su vredni, radni, časni i pošteni, da imaju po 50-300 ovaca, da izađu u susret, da im dadu subvencije i ništa mi drugo ne tražimo. Ako imamo bikove i za bikove isto tako. Ne da ide samo na velike. Veliki polako, kad prvo od malog se ide, od zrebeta bude konj. Znači, mi mali moramo bude poštovani da bi bilo lepo. I to, eto, po mojoj proceni je tako kako ja komentarišem, a mislim da i većina to podržava mene, meštana, ja sam Sremac i stari Banovaca i bavimo se poljoprivredom, imamo i stoke, još i krava, malo i tako, svinja i to svega. I nadam se da treba malo da obrate pažnju na nas, srednje, koji imamo 50-100 jutara zemlje, da mi treba budemo podržani, koliko može se, da neko stane i da razmišlja o nama. Vrlo komplikovano. I vrlo teško. Ko se bavi čistim ratarstvom, mnogo je teško, mora mnogo da se uloži, mnogo para mora da se uloži da bi se neki minimum ostvario, ali stalno ponavljam, mora, ako se poštuje agrotehnika i tehnologija, ono sve što zahtevaju savremene selekcije biljaka, pa može da se živi, može da se preživi od toga. Pa ni teško ni lako. Osrednje, kako je svima, tako i nama.